kako me prikrivaš kada ja idem da kupim mleko. Samo da ga držite, brzo ću da bude minut. Minut mi gleda, minut. Kao je minut? Ovo. Samo bio, hvala. Samo da... Da kupi ovaj, kako se zove, neke tablete protiv šećera. Ja sam šećeraš. Razumete? Vi imate probleme sa šećerom? Ne. Nemate? To je dobro. A čekate... Pa da kupi insulin, onda da, lekari da dođu. Da dođete ja, vozu u bolnicu. Vidi ga ovaj slepac, sada ja kad vidim bananu ili šećer, da uzmemo njega, malo ne smijem, a? Ne smijem. Kako bi pojel, gde je sad ovaj seo ovde? Moram da budem karakter, molim vas, pomozite mi da budem karakter. Čekaj, pusti me samo da uzmem... Gledi, ovde, be, šta ti me uvalio u... Sačekajte samo, ja ne smijem da jedem, zato me sačekam da dođe. Nego ne smijem da jedem, vidi ga ovaj baš stao ovde, kako me nervira. Daj mi! Čekaj samo, izvini, molim te. Miri se, bre, nemoj da me zajebao sad da ti ovdje. Dobro, bit ću miran. Ne, dosta. Ne, čekaj samo. Čekajte samo da uzmeš malo. Nemoj. Dobro, neću. Nemoj, sad će ona da dođe. Pa gde je doktorka? Doktorka! Pa samo da uzmem, samo misliš da uzmem parče, ne smijem. Pa nemoj. Da se ne zezam, a? Nemoj, molim vas. Da se ne zezam? Nemoj. Možda vam nešto bude. A što, zato što su mi rekli, ako pojedem jednu... Pa da, kad je rekla da nisam... Ako pojedem jednu ovo, pa uveću da umrem na licu mesta. Pa jest. Pa znam, ali ovi... Pa, majstore, sklonite se, ne smije ovaj čovjek da gleda to, ej. On je slepo, šta je on? Gluv je, viš da pokazujem. Jače, malo me, šta kažete? Ne smije da jede to, sklonite se... A da se skloni? Da. To ne smije? Pa ne smije, zabranjeno mu. Zabranjeno? Da. Kažete mu lepo da... Ima insulin, mora da se skloni, a vuče ga um da jede. Pa vuče me, slatko me vuče, kažete mu da me vuče slatko, nek se pomeri, molim vas. Sklonite se, nemojte tu, idite negde na drugo mesto. A, neće da me vidio. Pa kako me gleda tamo, jebi ga. Sad čujete me, ja kad vidim šeće, ja poludim, hoću da onda jedem slatko. Pa jebi ga, idi u bolnice, pre tamo. Pa zato idemo mi sad, ali ja ne mogu, gde je ovaj naišao? Hoće da mi kupila insulin. Daj mi da jedem, bre. Ne, vidi, ne smem to da radim. Nema čovjeka da biraš, vidi da ne vidi on. Jel ne vidi on, slep? Pa vidi da je... Je slepac, a? Jeste. Čekaj, samo da uzmem bananice malo, ne sam... Nemoj, ostavi se, bre, nemoj da me zajebava sad ti ovdje. Neću da zezam, nego samo da... Pa oni u p***** patru i ovu tvoju, što ti? Pa šta, pa gde je otišta, doktorka, pa ona treba da me vodi... Nemoj. Neće, ali... Što se, a što je on ovdje, što je on ovdje? Evo, bacio je, nema. Pa znam, ali ima onu bananicu tamo, vidiš da ima bananicu? Ne, sklonite tu bananicu iz džepa. Pa znam, ali moram da budem karakter, moram samo da izdržim. Pa izdržite te, bre. Pa gde je ova doktorka? Pa zdravlje je najbitnije. Pa ne znam šta uradi, jeboj, bog. Pa gde je? I kad sam pristao da. Pa znam, ali šta da radim ja sad? Daj mi! Pa čovjek ima šećer, ne sme da jede ništa. Čekaj, stani malo. Miri se, bre, u p***mate. Evo, spirit ću se, ja, bit ću miran. Nego sam mislio samo da, otkud znam, da sam da pojede malo. Pa ne smeš, ako ne smeš da jedeš, nemoj da jedeš. Dobro, nemoj da se ljutite. Pa nemoj šta da se ljutim, ne bih ga, što me zajebao ova tvoja... Pa nema je nigde, ne znate, gde je doktorka? Doktorka! Strpite se još malo. Da se strpim još malo, a? Sad će ona dobro. Mora da budem karakter, ako ne budem... Nema ništa. Pa samo da mu uzem ja ovu bananicu. Skloni tu bananicu u džep dole. Da mu uzem bananicu. Nemoj, ne smije. Doktorka, pa znam ali, samo da uzem još malo. Uzabi. Gospodine, e, dođite sad vamo da se nasmijemo malo, pošto sam bila skrivena kamera. Skrivena kamera, legendo. Da se nasmijemo. Evo da mašemo ovdje, doći sam. Svako čas.